Kako je prijava za studentske domove? Koliko ima mesta? Kakvi su kriterijumi, ili tako? Tako je, kriterijumi za prijavu. Koliko košta smeštaj, a koliko hrana? To će nam reći Dragana. Dragana, dobro jutro. To Boga mi zanimaju roditelje i studente. Dobro jutro, dragi kolege, vama i naravno svim našim gledalcima. Jeste, počela je sjajna prilika da svi naši brucoši obezbede mesto u studentskim domovima, a prijave su već počele. Sa nama je ovoga jutra Goran Minić, kojeg ćemo odmah pitati kakva je zainteresovanost i kakvi su kapaciteti. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli ovdje ispred našeg studentskog doma Karaburma. Počele su prijave za brucoše, dakle predaje dokumentacije je krenula juče. Veliko interesovanje kao i svakih godina. Tokom jučerašnjeg dana sve je proteklo u najboljem redu bez velikih gužvi, ali imali smo čak 222 studenta koja su juče podnela dokumentaciju. Praksa je posljednjih godina da se više prijavljuje devojaka nego muškaraca, tako da se juče prijavilo 78 muškaraca i 144 devojke. Devojke u prednosti. Koliko će koštati smeštaj i hrana i ko ima prednost? Kako se to posmatra? Cene smeštaja i ishrane su određene, prevashodno cene smeštaja na osnovu kategorije doma. Dakle, one koštaju od četvrte kategorije 1500 dinara do prve kategorije 2790 dinara, da istaknem, na mesečnom nivou. Cene hrane su dakle, na dnevnom nivou 266 dinara, 56 dinara je doručak, 90 dinara je večera i 120 dinara je kompletan ručak. Dakle, student negde može da živi i da se hrani u Beogradu, čije se školovanje finansira iz budžeta, to je koje na budžetu, za neke u proseku smo računali negde oko 80 eura. Pravo na smeštaj, dakle, prevashodno da otklonimo te nedoumice, pošto uvek postoje neke dileme, najviše se prilikom bodovanja uzima uspeh iz prethodnog školovanja. Za brucoše je to uspeh iz sva četiri razreda srednje škola, gde se srednja prosečna ocena množi sa 8. Drugi kriterijum jeste materijalni uslov, socijalno-ekonomski status, koji se može bodovati sa 0 ili 1 bod u zavisnosti od prosečne mesečne plate u prvih 6 meseci. Zbog velikog interesovanja tokom prethodnih godina, za sada sa sigurnošću možemo reći da Vukovci i srednje škole mogu računati sa sigurnošću na mesto u domu. I za kraj da kažemo još do kada traju prijave i kako se mogu prijaviti naši budući studenti? Prijave traju do 16. septembra, dakle do ponedjeljka 16. septembra, svakim radnim danom od 8 do 15 časova ovde u studentskom domu Karaburma. Oni prilažu lično dokumentaciju, dakle nije komplikovana, sve mogu pročitati na našem sajtu. Nakon toga odmah ide objavljivanje preliminarne rang liste 17. septembra. Eventualni prigovori, ukoliko neko nije zadovoljan brojem bodova, su do 24. septembra. 25. septembra objavljujemo konačnu rang listu na osnovu koja se sprovodi raspodela. Raspodele sprovodimo za devojke, pošto ih ima više, 26., 27. i 28. septembra. Za muškarce je u ponedeljak 30. septembra i bitna informacija za sve i roditelje i za sve buduće brucoše i stanare naših objekata, se mogu useliti u objekte pre 1. oktobra, pre početka školske godine, da ne moraju tražiti, oni koji ostvare pravo na smeštaj, da ne moraju tražiti neka alternativna rješenja za nekoliko dana. Hvala vam, Gorane, to je bila važna informacija. Eto, čuli smo, znači prijave traju do 16. septembra, tako da svi naši brucoši mogu doći ovde svakog radnog dana od 8 do 15 časova i podneti prijavu. Toliko o ovom javljenju. Da, Sarapa? Dragana, hvala, sa tema koja sve zanima. Prvi Rafali.